Evo ga. Dobar dan svima i dobrodošli na konferenciju koja nosi naziv Ugroženost Novobeograđana u slučaju poplava zbog prekopavanja Savskog nasipa, jedna veoma važna tema koja traje dugi niz godina i ponovo je aktualizovana poslednjim dešavanjima. Dakle, prvo da vam se predstavim, ja sam Tatjana Mićić, predsednica odborničke grupe Kreni promeni na Novom Beogradu i ono što smo mi uradili ovim povodom jeste da smo juče podneli zahtev za vanrednu sednicu koja ima dve tačke, a to je donošenje odluke o aktualizaciji proceni rizika, znači od poplava na Novom Beogradu i donošenje odluke o aktualizaciji plana zaštite od poplava gradske opštine Novi Beograd. Zajedno sa odbornicima opozicije nas 17 je potpisalo taj zahtev i podnelo juče u Skupštini opštine Novog Beograda gde bi smo trebali, znači u roku od 5 dana da dobijemo odgovor po poslovniku, da dobijemo odgovor, a najkasnije u roku od 15 dana da ta sednica bude održana i o tome ćemo vas svakako obavestiti. Ono zbog čega smo danas ovde, to je da se osvrnemo na važnost ove teme i zato su danas sa nama ljudi koji su, znači, i stručni i koji su aktivisti i koji su pre svega ljudi koji žive na tom području koje je ugroženo, a ono što je u ovoj priči najvažnije, to je da imamo, znači, konačno i napismeno da životi ljudi na Novom Beogradu nisu sigurni, znači, usled mogućnosti poplava zbog toga što je nasip izbušen na toliko mesta. Tako da ću sada dati reč pre svega Branislavu Tomiću, znači iz Udruženja za naš Kej, koji će vam objasniti kome se sve obraćao i kako je to prolazilo. Hvala, Tanja. Ja bih se prvo nadovezao na ovo Tanjino izlaganje. Rekao bih da mi, ovi koji smo prisutni i naši drugari iz blokova, ne samo da smo aktivisti, ne da smo stručni, da kažem, donekle, nego smo praktično i jedini koji se zaista brinu o tome šta se dešava na nasipu, zato što u ovom trenutku, bolje rečeno u poslednjih nekoliko decenija, praktično ne postoji nikakva čuvarska služba niti neka institucija koja redovno obilazi nasip, koja nagleda šta se dešava i koja sprečava, da kažem, incidente koji se događaju i koji su se događali u poslednjih 20-ak godina i koji su do te mere oštetili nasip da sada više ni Srbija vode kao vodoprivredno preduzeće koje je nadležno za upravljanje vodnim zemljištom i nasipom, to sada priznaju. Ne samo vodoprivredno preduzeće Srbija vode, mi smo dobili pre neki dan izveštaj od vodoprivrednog društva Galovica, koja takođe ima svoju ulogu u brizi, odnosno o nadzoru nad nasipom, koje takođe konstatuje da zbog raznih problema, raznih nelegalnih radnji bušotina, bušenja nasipa, da postoji niz slabih mesta. Znači, oni konstatuju otvoreno da postoje slaba mesta na nasipu. To sada više, znači, ne može da se ni prikrije. Nažalost, mi smo se u poslednjih 5-6 i više godina vrlo često obraćali nadležnim institucijama, u ovom trenutku, mislim, najpre Srbija vodama i vodnoj inspekciji, koji su praktično samo konstatovali da postoje oštećenja, međutim, do sada ništa nije preduzeto da se ta oštećenja saniraju, a što je još gore, nisu preduzimani nikakvi, pokretani nikakvi krivični postupci protiv prekršilaca i praktično to je veliki deo razloga zbog čega mi imamo ovakvo stanje na nasipu, jer da je u nekom trenutku pre 15-20 godina kada je prvom palo na pamet da prekopa nasip, da je došla policija, napravila uviđaj, podnela krivičnu prijavu, da je to lice kažnjeno i da su preduzete krivične sankcije protiv njega, pretpostavljam da se niko ne bi drugi usudio da to tako nešto ponovi. Nažalost, to je izostalo. Mi danas imamo situaciju da policija ne samo da ne preduzima nikakve mere,
nego da čak i stavlja se u službu zaštite prekršilaca, što je bio recimo slučaj prošle godine kada je teška dizalica prelazila nasip u svrhu uklanjanja splavova na mestu gde to nikako nije smelo da se dogodi, jer je to mesto nije predviđeno za prelaz teških vozila. Policija je to tolerisala i dakle to je jedan samo primer. Ovde bih sada se vratio na ovaj poslednji slučaj koji se dogodio krajem septembra, gde su građani primetili da je nasip u nivou bloka 70A prekopan u dužini praktično od 200 metara, znači vodno zemljište plus ceo sam nasip, da bi se sproveo najverovatnije strujni priključak za jedan obližnji splav. Mi smo prijavili taj incident u 4 institucije, najpre u vodoprivrednom preduzeću Srbija vode, zatim u policiju, jer smo tražili da policija izađe na lice mesta i napravi uviđaj da se vidi ko je to u stvari kopao. Prijavili smo isto tako elektrodistribuciji, jer su postojali indicije da je možda to elektrodistribucija sprovela, jer na kraju krajeva takve tvrdnje izneo vlasnik splava u razgovoru sa jednom medijskom kućom, da je to sve legalno. Znači, tražili smo od elektrodistribucije da objasni da li je taj priključak izveden legalno i da li je taj priključak izveden, da li je to kopanje urađeno u skladu sa vodnim uslovima. Isto tako i komunalnoj inspekciji smo prijavili, zato što je, ovde vi možete da vidite na ovim snimcima, ukoliko budete pratili, znači ovde možemo da vidimo oštećenja koja su izvršena tom prilikom. Ovde vidimo da je recimo i asfaltni put probušen, da su dva asfaltna puta u stvari probušena kako bi se izveo ovaj nelegalan priključak. I ovde vidimo da znači rov koji je iskopan ide preko same krune nasipa, što je praktično krivično delo, jer je kopanje nasipa izričito zabranjeno Zakonom o vodama. Ovde vidimo, da kažem, jednu ilustraciju kakva su sve oštećenja nastala. Na kraju kraja ovo je taj stub gde je izvršen priključak. Ono što želim da kažem, da iako je prošlo 30 dana praktično od ovih naših prijava, do sada nismo dobili odgovor ni od jedne institucije kojima smo se obratili, i mi smo zbog toga i u skladu sa svim ostalim problemima koji su prisutni na nasipu veoma zabrinuti i očekujemo da ovaj put ovaj problem ne bude tolerisan i da se konačno krene sa raščišćavanjem bezakonja koje se zapatilo na nasipu. Drugi, ajde da kažem na samom završetku, da kažem drugi jako, jako bitan problem koji se nalazi na deonici od bloka 45 pa do Ostružničkog mosta je nelegalan saobraćaj na Savskom nasipu, koji takođe izuzetno ugrožava odbrambenu funkciju nasipa. Mi smo snimke oštećenja te asfaltnog pokrivača krune nasipa dostavljali nadležnjima u puno navrata, oni su svesni toga i dalje ništa ne preduzimaju. Njima je predložen, mi smo im predložili jedan set mera koje bi mogli da obezbede da se saobraćaj zaustavi na jedan efikasan i relativno jednostavan i da kažem jeftin način, tako da se policija, da se postave nadzorne kamere na početku nasipa, da se tu postavi nasipska kapija od strane Srbija vode, da se postavi saobraćeni znak, da se postavi tabla koja će upozoravati prekršioce koji pokušaju da uklone tu nasipsku kapiju, da će biti snimljeni i da će biti procesuirani. Taj predlog je dobilo vodoprivredno preduzeće Srbija vode i odgovorilo da će u što kraćem roku kontaktirati policiju i podneti im zahtev za postavljanje tih kamera. To se do danas još nije dogodilo. Isto tako, oni najavljuju da će postaviti nasipsku kapiju, da će saobraćeni znaci biti postavljeni, ali bez postavljanja nadzornih kamera koje će snimati prekršioce, to praktično neće biti efikasno. Znači, ovom prilikom pozivam Srbija vode da preduzmu ono što je
u njihovoj nadležnosti da se zaustavi nelegalan saobraćaj na Savskom nasipu. Znači, to je kruna nasipa koja u svim dokumentima stoji otvoreno i jasno da nije projektovana za saobraćaj i da bilo kakva, pogotovo teška vozila, izuzetno oštećuju krunu nasipa. Eto, toliko za sada. Hvala. Hvala, Branislave. Svima, pa u principu ja bih hteo prvo da se osvrnem na čitavu ovu problematiku vezano za temu Savskog nasipa i nasutih objekata kao takvih, s obzirom da inače i radim na katedri za bujice i eroziju i predajem studentima projektovanje nasipa. Reći ću da sam eto delimično kompetentan da o tome pričam. Dakle, to što se u dopisu Srbija voda gde piše da se oni ograđuju o svoju odgovornost u smislu da ne mogu da garantuju više bezbednost ni životima, ni građanima koji stanuju na opštini Novi Beograd, ni njihovim životima, ni pokretnoj i nepokretnoj imovini, i kažu dok se nasip ne vrati u prvobitno stanje. Ja bih voleo baš o tome malo da pričamo šta u stvari znači vraćanje nasipa u prvobitno stanje. Dakle, sama procedura izgradnje ovog objekta ide tako što se odabira materijal koji je prvo pogodan za tu gradnju, koji mora da sadrži najmanje 30% gline i tako dalje, da sad ne ulazim u te detalje, koga interesuje mogu to da pojasnim, i nasipa se sloj po sloj nasipa. Ti slojevi su debljine od 10 do 15 cm, a onda se sabijaju mehanizacijom na zadatu, takozvanu zadatu zbijenost, dok se ne postigne taj odnos u samom telu da bude vodonepropusno, odnosno da voda ne može da provire kroz njega i da bude samo stojeći, da može da izdrži sebe pod svojom težinom. Kako se jedan sloj uradi, nasipa se sledeći, i tako se radi do krune. Naravno, kako se ide ka kruni nasipa, to je dosta važno, a reći ću vam kasnije zbog čega sam baš na ovome, zašto sam baš ovo apostrofirao. Dakle, to opterećenje mora da se smanjuje za onu težinu slojeva koji se gomilaju, jer ako biste išli sa istim opterećenjem u prvom sloju i tim opterećenjem pri kruni brane, došlo bi do sloma strukture dubljih slojeva, jer oni bi trpeli i opterećenje koje ste vi zadali i ono opterećenje od težine slojeva koji se nalaze iznad njih. Iz tog razloga, kada se prekopava nasip, nije moguće vratiti zemlju u taj sloj na kruni i uopšte po kosinama i sabiti je na tu zadatu zbijenost bez da dovedete do sloma strukture u dubljim slojevima nasipa. I to je jedan od razloga zbog kojih se nasuti objekti hidrotehnički koji služe za odbranu od poplava ne popravljaju. Dakle, ne postoji mogućnost sanacije osim da se sagrade na delu na kome su oštećeni iz početka. Ja verujem da moje kolege u Srbije vodama to vrlo dobro znaju, imam i dokaze za to. Ako i pitate, recimo, možda će hteti da o tome pričaju, na recimo Dunavskom nasipu dole kod Negotina, u jednom momentu su imali problem sa recimo naseljavanjem jazavca u telo nasipa. Jazavci su životinje koje su onako poprilično jake i mogu da iskopaju ozbiljne rupe, i oni su probušili nasip na, ne znam, na nekoj deonici od, ja mislim, 140 metara su detektovane bušenja nasipa. Srbije vode su dale milione da se ponovo sagradi nasip na tom delu. Moraju da se kompletno ukloni sa tog dela nasip i da se ponovo sagradi. Ovde su, Bane pominjao, a i Tatjana, da je u principu nasip, postoje dokazi, probušen nelegalno na preko 40 mesta. Svako ko je išao tim delom nasipa od recimo gore Boljevaca pa do samog ušća dok ne postoji zapravo nasip, mogu i sam da se uveri u kakvom je stanju taj nasip. Ja sam letos prolazio tamo sa decom biciklom, baš tom krunom nasipa koji pominje Branislav, kuda se kreću teška mehanizacija i automobili. Dakle, tu su primetna golim okom, kolotrazi, ulegnuća, krpljene rupe na tom asfaltnoj kruni, što je potpuno nenormalno, jer mislim, ta kruna uopšte ne bi smela da služi za saobraćaj. Gotovo da vi već imate takve oštećenja koje je neko i popravljao. Dakle, neko javno preduzeće je došlo da popravlja na kruni oštećen asfalt. Imate sleganje po kosinama koje su vidljiva golim okom. Dakle, to znači da postoje mini klizišta na kosinama nasipa. Dakle, definitivno sam ubeđen, kada bi se sprovela jedna nezavisna, stručna studija na nasipu na novobeogradskoj strani, došli bismo do istog zaključka do koga su došle Srbija vode u ovom dopisu koji su uputile tokom septembra. Dakle, da nasip nije više u funkciji zaštitne od poplava na najmnogoljudnijoj opštini u Srbiji. Do čega nas to dovodi? Dovodi nas do situacije
da imali ste sad, evo ja ću vam pomenuti nekoliko primjera koji su nam bliski, a osvrnuću se i na one iz 2014. bez da vam previše uzimam vreme. Imali ste sada u septembru ciklon Boris koji je zahvatio 7 zemalja u Evropi, dakle centralni i istočni Evropi. Ne znam da li treba da vam ih navedem, Austrija, Češka, Slovačka, Poljska, Mađarska i Rumunija su bile obuhvaćene tom ciklonskom aktivnosti. U nekoliko dana se izlučilo negde i do 400 mm vode po metru kvadratu. 400 mm za one koji ne znaju, u stvari 400 litara vode po jednom metru, po jednom kvadratu, što smo rekli. To je približno pola kubika vode. Dakle, ogromna teritorija je bila pod vodom, veliki milionski gradovi su pretrpeli štete u smislu da su bili pod vodom. Kod njih je protiv, da kažemo, tim zemljama je protiv poplavna zaštita u mnogo boljoj meri sprovedena nego kod nas, a objasnit ću vam čime to poredim. I imali su na tolikoj teritoriji 23 izgubljena života, dakle pričamo o 6 zemalja, ukupno 23 ima i još, naravno vodi se određen broj ljudi kao nestali, verovatno će se taj broj nažalost uvećati, ali opet to je 23 ljudi da znate. Imali ste malo nakon toga pojavu poplava u Konjicu, opština Konjicu u Bosni i Hercegovini, gde su se desile neke padavine mestimično blizu 50 milimetara po metru kvadratnom, pazite, ono su 400, ovde su 50, imate potopljen jedan deo sela, zatrpan, nažalost, onim šutom i kamenom iz onog kamenoloma, tamo je 26 ljudi izgubilo život. Dakle, samo pola sela je faktički bilo zahvaćeno tim najgorim scenarijom i 26 ljudi je stradalo. I imate situaciju Obrenovca i Kolubarskog regiona iz 2014. godine, gde prema zvaničnoj statistici smo imali da je poplavljeni su i neki drugi delovi gradova, ali Obrenovac je bio taj grad koji je najviše postradao, imali smo 57 žrtava. Kada uporedite teritorije na kojima su se desile poplave, kada uporedite padavine koje su se desile, by the way, u Kolubarskom regionu je to bilo negde oko 220 mm za par dana po metru kvadratnom. Dakle, duplo manje nego ovo što je Boris sada zahvatio u centralnoj istočnoj Evropi. Dakle, imate situaciju da smo mi imali mnogo, neuporedivo, tri puta više žrtava na mnogo manjoj teritoriji uz manje padavina i tako dalje. I to vrlo dobro pokazuje gde je naša odbrana od poplava u odnosu na to gde je u Evropi i gde je u nekim razvijenim zemljama. Još jedan podatak koji ja kod sebe ovde imam, ko bude hteo mogu i da mu dostavim, dakle ovo je iz onih planova Srbija vode koje se usvajaju svake godine o realizovanim projektima i utrošenim sredstvima i tako dalje. Ono što zabrinjava generalno kod zaštite od poplava, ona se dele na pasivne i aktivne mere. Nasip spada u pasivne mere odbrane od poplava, dakle on nikako svojim činjenjem ne utiče na pojavu poplava, dakle da li će se vode desiti ili neće, to ne zavisi od nasipa. I on je samo tu da nas zaštiti od tih nekih računskih voda koje se mogu desiti. Aktivne mere zaštite od poplava su oni biološki, najčešće biološki radovi koji se rade u slivovima i koji služe zapravo da smanje oticaj sa površine, da tako da te pale vode najvećim delom se upiju ili ispare sa vegetacijom, se upiju u tlo, da se ne javi oticanje po površini, to je u stvari ono što ovo izaziva poplave. Dakle, u planovima Srbija vode kaže ovako, 2021. 2022. 2023. realizovana sredstva za biološke i biotehničke mere su, znate koliko? Nula. Nula. A ni ovih prethodnih godina se nisu mnogo proslavili, s tim što su imali recimo 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. značajna ulaganja, negde su čak prevazilazila ulaganje u održavanje redovno i u investicije u tehničke objekte. Dakle, odjednom se ta kriva smanjuje, dolazi do momenta da 2014. gotovo na minimum uporedići 10 godina unazad i od tad više nikad nije krenula da raste nešto ozbiljnije, da bi zadnje 3 godine bila na apsolutnoj nuli. Dakle, mi ne radimo preventivu, nasip je tu da nas sačuva od posledica, ali ne može da preventivno nas, da preventivno utiče na pojavu poplava. Međutim, one mere koje treba da sprovodimo, ne sprovodimo i što je još jedan veliki apsurd, to je upravo uništavamo mere koje je neko pre nas zapravo doneo i napravio da nas štite u ovo vreme kako je sad. Klimatske promene su očigledne, padavinski, da kažemo, intervali se jako razlikuju, u zadnjih 10 godina je to baš primetno, dakle imate vrlo sušna, topla leta i imate intervale sa nekoliko dana sa ogromnim kišama, to su većinom, da kažem, mogu nazvati nekim istorijskim padavinama i da se odmah razumemo, da mi ne bi neko sad apostrofirao za to kasnije, dakle nikad se ne rade
mere zaštite od poplava na te neke maksimalne intervale, kao što se ni drenažni sistem ne pravi na maksimalne padavine, koliko se podrazumeva da jedan deo voda će negde na drugo mesto završiti, neće se sliti tamo gde se sliva. Mi imamo pojavu urbanih poplava posle svake kiše. Zašto? Zato što su sve površine gotovo pod asfaltom, pod betonom, pod neupijajućim površinama, voda nema gde da otekne, drenaža, iako postoji, nije definisana niti projektovana na takve oticaje i imamo situaciju da nam grad bude poplavljen posle gotovo svake kiše, a delom je to zasluga ove nule koju sam pomenuo u prethodnih 3 godine i u tome što se smanjuje procenat zelenih površina u urbanim sredinama. Voleo bi da neko sazna koji je tačno procenat zelenih površina, recimo u opštinama kao što su, ne znam, Vračari, na primer Starigrad. Tu je definitivno manje od 1 m2 po stanovniku. Sad vi zamislite, to je ova površina malo veća od ove ploče stola, dakle imate toliko zelene površine po stanovniku. To je, da vam kažem, jedan apsurd da prosto uništavamo stanište na kome živimo do te mere da će nas na kraju voda odneti, ja ne znam kako to drugačije definiše. Ovo što se tiče Savskog nasipa je ozbiljan problem, ali pored mene sede ljudi koji se stvarno jako dugo bave ovim problemom, ukazuju i javnosti i stanovništvu tamo, što je izuzetno važno, ali i da kažem javnim preduzećima koji bi trebali time da se bave, da taj problem postoji. Ono što se meni nameće kao zaključak jeste da Srbije vode više nisu, da nemaju snagu da se odupru pritiscima, sad da li su oni politički, da li su finansijski, kakvi su, neću ulazim u to, ali oni očigledno više ne mogu da obavljaju funkciju zbog koje su u stvari i osnovane, kada oni ne mogu da garantuju bezbednost na objektu kojim oni gazduju, šta da pričamo o drugim stvarima koje se dešavaju okolo. Ne bih potom sve više zadržavao, to se mislim da kažem. Miša su. Bavimo jako dugo. Ja lično nemam nikakve veze ni sa Savskim nasipom ni sa Novim Beogradom. Ova tema je pre svega ilustrativni primer sistemske korupcije i jednog korumpiranog društva u kome mi živimo, gde jednostavno nadležni političari apsolutno ne vode niti poštuju zakon i struku, zbog čega su ugroženi životi, zdravlje i imovina ogromnog broja ljudi. Sve ovo što su sada sagovornici do sada pričali bi trebalo da ukažu ozbiljnosti ovog problema. Mi smo prva ta bušenja nasipa otkrili 2018. godine kada smo na kruni nasipa videli bare u toku leta koje mesecima tu stoje, a da kiše nigde nema. Onda smo shvatili da voda u stvari izvire iz samog nasipa. Onda smo pogledali i uočili ta creva od tih nelegalnih splavova koje su provučene kroz samo telo nasipa. Uskoro smo uočili na još mesta da nasip, bukvalno iz nasipa, lipti voda. Znači lipti voda na cijeloj kosini nasipa. Nažalost, na naše prijave niko nije reagovao. 2018. godine su nadležni tim krenuli da prave gasovod odmah u neposrednoj blizini pored nasipa. To nam je dalo priliku da u ta 2 km gde se prostiraju ti savski blokovi, to je ovaj ovde deo, gde se prostiraju ti blokovi, uočimo više od 40 creva koje su prošle kroz nasip, potpuno nelegalno, svako to crevo oštećuje nasip. Mi smo to sve prijave, mi smo to podneli prijave gradskim inspekcijama, nadležnim inspekcijama, na koje nadležne inspekcije nisu reagovali. Nakon toga smo upozorili i podneli prijavu šefu tih inspekcija, gospođi Sonji Božović, koja takođe isto na sve te prijave nije reagovala. Nakon toga smo obavestili gradonačelnika, odnosno Gorana Vesića i ovog fiktivnog gradonačelnika, mislim da se preziva Radojičić, ni oni na sve te prijave bušenja nasipa nisu reagovali. Mi smo obavestili policiju o svim tim prijavama. Ja sam lično bio u policijskoj stanici Surčin, gde sam razgovarao sa policijom, gde su meni oni tvrdili da oni o tome ništa pojma nemaju. Ja sam ih pitao da li ih je ponekad Srbija vode, su ih upozorile da pojedinci buše, pošto Srbija vode svakako nemaju sredstva,
ljudstvo koje bi se borilo sa kriminalcima koji idu sa građevinskim mašinama i prekopavaju nasip. Mi smo ih usred bela dana zatekli, takve ljude koji dođu usred belog dana i od nožice nasipa do krune nasipa prekopaju nasip. Ovo sve što pričam su, prenosim reči naših vrhunskih stručnjaka koliko je ovaj nasip oštećen. Akademija inženjerskih nauka Srbije se tim povodom i oglasila. One su izdali u svom zborniku upozorenje da jedna katastrofa preti stanovnicima Novog Beograda zbog nepoštovanja zakona i struke i zbog ovakvog bahatog ponašanja. Ovo su samo ovde na ovom slajdu bi vam na brzinu pokazao neke od primera tog bahatog ponašanja, kao što sam vam rekao. Ovde se zidaju i nelegalni objekte. Ukoliko vidite ovde, ovo plavo je Reni bunar. Svuda ispod tog Reni bunara se nalazi voda koju piju svi naši Beograđani. Nažalost, ovo plavo je Reni bunar. Ispod na 10, 15, 20 metara se nalaze šuplje cevi, ovako velike, koje usisavaju tu vodu koja ide u Bežane. To je najkvalitetnija voda koju imamo. Nažalost, tu svuda su pored septičke jame, ispuštuju se motorno ulje, antifriz, svuda u naokolo, samo par kapljica motornog ulja kada prodre jednog dana, to neće da prodre odma, u zavisnosti od sloja zemlje, kakav je iznad, da li je ovakva zemlja, da li je glina, treba više vremena. Kad uđe, vi trajno otpisujete te Reni bunare. Isto su profesori o tome govorili, međutim, evo kao što vidite ovde primere, na šta liči Beogradsko vodoizvorište i kako ova vlast vodi računa o vodosnabdevanju u Srbiji. Nije samo Beograd ugrožen, ista ovaka situacija, ukoliko nije i gora, se dešava i na drugim mestima u Srbiji. Zdvojio bi Gružansku akumulaciju, gde se vodom snabdevaju Kragujevac i Kraljevo. Kragujevac nema alternativu za vodosnabdevanje, a tamo uticajni i moćni pojedinci za koje zakon ne važi, bukvalno ispuštaju fekalije direktno u akumulacijono jezero koje služi za vodosnabdevanje tih ljudi. Kragujevac, Kraljevo i okolno sela, više od 350.000 ljudi je ugroženo sa vodom. Evo, ovo su sve primeri gde vidite brojne automobile parkirane direktno pored Reni bunara, znate i sami kako to izgleda, sve to curi. Ovo su samo neki primeri uticajnih i moćnih pojedinaca koji tu imaju. Najpoznatiji su sinovi predsednika Tomislava Nikolića, koji su među prvima tu došli, ali tu su i Čume, Đani i razni estradni pevači koji su se tu pojavljivali. Kod Đanija, kad smo bili, on je sam rekao da on živi u jednu, da je to, oni zovu policijsko naselje. Njegove komšije su policajci, upravo ti policajci kojima mi sve ovo prijavljujemo, ova krivična dela za koje po našem zakonu su predviđene višegodišnje zatvorske kazne. Osim objekata, vikendice, tu se sada zidaju razni poslovni stambeni objekti direktno u koritu reke. Ti objekti posle kada nađu bujične vode direktno usmeravaju vodu na sam nasip. Profesori upozoravaju da takvo ponašanje nije zabeleženo nigde u civilizovanom svetu. Osim toga, ovi alavi i bahati pojedinci buše Reni bunare odakle se vodom snabdevaju Beograđani. Ovde vidimo fotografije da se krade voda, struja. Svi Reni bunari su probušeni, kablovi idu po drveću. Osim toga, ovde na ovom snimku vidimo septičke jame. Stotine septičkih jama se nalazi tu. One, osim fekalije, tu ispuštuju sve ono što i mi koristimo, domestose, hemije, sve to ide u takvu. To je ova država u kojoj živimo i koja želi danas da nam proda neke rudarske projekte gde će nam ona tvrdi da će sačuvati vodoizvorišta u Mačvi, na Homolju, gde se isto tako ljudi bore da sačuvaju vodu da imamo za sutra. Jer vidimo na šta sve to liči, koliko je samo ove godine ljudi ostalo bez vode. Budućnost nam govori da moramo voditi više računa o tome. Profesori su upravo govorili i ovim, nije samo bušenje nasipa ono što ugrožava nasipa. Jedno od najgore ugrožava odbranu nasipa od poplava. Jedno od najgore stvari su ovi poprečni putevi koji oni grade do svojih vikendica, Tomislav Nikolić, koji direktno bujični tok usmeravaju na kosinu nasipa. Evo ovde, njih ima 15-ak. Nadležni na to ništa ne reaguju. Prijave jedan drugom šalju. Mi smo došli u mrtvu petlju gde jedan Srbije vode pošalju gradskoj inspekciji, gradska inspekcija pošalje drugu inspekciju, onda ovi opet vrati i oni se tako dopisuju. Ovo o čemu je
gospodin Aleksandar Anđelković govorio, evo ovde možete i videti primere te i Branislav o toj nelegalnoj vožnji. Savski nasip apsolutno nije dimenzionisan za tešku vožnju. Ovde vidimo teške kamione koji se kreću po kruni nasipa svakodnevno. Ovi svi saobraćeni znaci su polomljeni, polomljene su sve nasipske rampe, o tome niko ne vodi račun. Ovde na ovim snimcima vidimo i više osovinske kamione, teške više desetina tona. To su ono oštećenje o kojima je Aleksandar pričao na samoj kruni nasipa. Mi smo prijavili pre nego što su došli nelegalnu seču šume, još 2013. dobili odgovor da je u pitanju pustošenje šume, naravno ni za to niko nije odgovarao. Na mestu te opustošene šume nikle su vikendice Tomislava Nikolića. Ovo su zamak od Ljubiše Buhe Čumeta, odnosno njegove porodice, on tu ima i srce, sa leve strane imamo i Reni Bunar. Ovo su objekti dece Tomislava Nikolića. Ne sprečava njih da grade objekte i ispod dalekovoda. Ogromne, hiljade tona je nasuto ovog šuta otrovno koji sada se spira, u kome ne znamo šta se nalazi. To mogu da budu bilo kakve otrovne materije na vodoizvorištu, azbest, otrovi, bilo šta. To sada voda spira i to se direktno posle spušta kod nas. Na ovim snimcima možemo i videti da se ta gradnja skoro planski gradilo. Vidite kako je neko tu parcelisao desetine tih vikendica koje oni posle prodaju u objektima, prodaju u oglasima. Ukoliko okrenete te oglase i pitate ih za te vikendice, može svako, oni prvi prodaju te vikendice. Ja sam ih zvao i snimao te razgovore. Svi vlasnici kažu da je sve to nelegalno, imamo i te snimake, ali tu stoje moćni ljudi, neki od njih pominju i Vesića. Tako da, eto, ovo je još jedno od tog nasipanja. Ovo su ta oštećenja na samoj kosini nasipa, koji više nije nasip samo gore na vrhu prokopan, nego je on celom kosinom, tako da je sada nasip celom kosinom, od dna do gore. Nemojte da mislite da je samo on gore da ga je prošbušio, da je tu, ne, ono gde je prokopavao rov, gde bi oni ubacivili, a kažem vam, samo na 2 km smo više od 40. Pogledajte ovo. Tu se dešava onda proces sufozije o kome su govorili profesori, gde te sitne čestice izlaze iz nasipa i stvaraju se. Ovo su nelegalni vodomeri koji možemo videti ovde, koji vlasnici splavova tu grade u samom nasipu. To ovde vidimo bare već sa vodom. Ovo je odgovor i nadležnik gde smo upali od te, to su već 2018. za sve te bušenja koje smo očili 40, gde su oni u stvari igraju, međusobno dele te prijave. I eto, to su neki od tih snimaka svih, evo, to je sve zabeleženo. Ukoliko nekog od novinara bude to interesovalo, možemo da podelimo. To su tih 40 mesta gde su ti objekti, gde je nasip probušen. Eto, to je otprilike ta naša borba traje od 2013. Nadam se da smo malo doprinjeli da više ljudi shvataju ozbiljnost svega ovoga, ali očigledno nije to dovoljno, jer dok mi sad ovde pričamo, budite sigurni da se i sad u ovom trenutku buši, nelegalno se zida, oni su došli već do Boljevaca, koji su isto tako ugroženi, i to nam je što nam je, eto. Hvala puno, Olivere, ja bih vas sada pitala da li neko od vas ima neko pitanje. Izvolite. Obraćali smo, hoćeš ti Aleksandra možda? Slobodno, može i Aleksandra. Poslali smo Srbija vode, Beogradskom vodovodu i kanalizaciji i vodnoj inspekciji grada Beograd. Možemo vam i dostaviti, ukoliko vas bude interesovalo te prijave. Evo, ja ću da vam kažem odmah, ovde, ovo su sve otimači obala reka, to je nešto što je pre svega neko, trebalo bi da bude lepo mesto, Beograd bi trebao da bude grad gde bi mi mogli svi da uživamo, ja kao dete, ja sam volao izuzetno da budem pored reke, kanala, sve sam to, život je moj prošao pored tih reka, verovatno i zbog pecanja, i to je izuzetna priroda tu.
Tako da su ti otimači obale reke bukvalno oteli državnu zemlju. Vi kad ih zovete preko telefona za te oglase da ih pitate kako su, odakle, da, vi hoćete da oni prodaju, kad hoćete da pitate ili imate vi neke papire, je li to legalno? Ma ne, kaže, nemam nikakve papire. To ti je ko na Divljem zapadu. Tu je bio neki tu ogradio, izađe, ogradi koliko mu treba. Da biste imali neki komfor, u koritu reke ne postoji vodovod. Zbog toga on se nalazi sa druge strane tamo gde su blokovi, da bi on Tomislav Nikolić ili ti tu svi imali vodu kada tu, onda su oni odlučili da buše nasip. I tako je nasip probušen za svaki splav i za većinu tih objekata gore. Istakli blok 45, ali imate neke podatke o tome koji tačno deo nasipa je najoštećeniji? Da, mi imamo podatke kompleta nasip, 2 kilometra nasipa gde su svi ti blokovi gde se nalazi ceo taj Savski kej. Savski kej je dugačak 2 kilometra, u ta 2 kilometra su se nalazila više od 100 nelegalnih splavova. Mi smo počeli da podnosimo, svi pravi splavovi su ne samo da su nelegalni, nego su i opasni. Mi smo imali situaciju sa diskotekom Kontrast, ukoliko se setite, kada su izgorela deca. Ovi splavovi tonu i pale se, jer ti splavovi, po rečima nadležnih, ni nemaju odgovarajuće dozvole, nemaju plutajuće dozvole. Sve to nelegalno. Oni pale tu vatre, divljaju. To su mladi ljudi. I upravo smo se toga i bojali, da samo je pitanje trenutka kad će se dogoditi neka tragedija. Tragedije su se dogodile gde su splavovi potonuli. Poslednji, onaj, jedan od poslednjih je bio freestyler koji je potonuo, i kad su ti vlasnici krenuli da vade taj freestyler, mladić je poginuo. Niko za to nije odgovarao. Taj freestyler i dalje stoji tamo na tom mestu, jer nadležni očigledno nisu u stanju da ga izvade. Ono što možda Aleksandar nije rekao, čega se mi plašimo, je da ovi nadležni sutra zbog nekih političkih poena krenu možda u neku popravku i sanaciju, da pokušaju. A na ovim primerima kako se ponašaju u gradu, evo samo ovde na 50 metara odavde, koliko im je problem predstavljao najobičnije postavljanje kaldrme, koliko je to jedan težak, mi njima zbilje ne verujemo i plašimo se da takvi neki stručnjaci koji danas ne naprave veću štetu. Ovaj nasip je izdržao samo zbog toga što se nekad zakon i struka poštovala, što je očigledno to kvalitetno građeno u neko vreme. To je nekad bilo nezamislivo, ovo što se dešava. Tako da mislim da je bolje da sačekamo neko novo vreme i neke nove ljude pa da popravimo nasip. Ja se izvinjam, ako mogu samo da dodam za vodnu inspekciju primer od pre 2 nedelje, recimo, kako zaista postupa vodna inspekcija kad se izvrši prijava. Znači, mi smo primetili da su vlasnici jednog splava na 10 metara od splava iskupali velike rupe u zemlji. To nije na samom nasipu, ali i dalje na vodnom zemljištu gde ne sme ništa da se radi bez dozvole, koje su iskopali da bi postavili, izbetonirali podnožja za postavljanje stubova za struju. Znate kako se izbetonira se osnova i onda se ona 4 šrafa tu utisnu i sad je tu predviđeno da se postavi stub, betonski stub. Mi smo podneli fotografije sa ljudima, sa rupama, sa svim što izgleda. Vodna inspekcija posle nedelju dana poslala odgovor da je izašla na teren i da nije videla nikakve radove. Eto, znači, to je, da kažem, ilustracija kako rade gradska vodna inspekcija, kako postupa po prijavi i sa kakvom odgovornošću se ona bavi problemom bezbednosti na nasipu. Evo imam ja da dodam. Ovaj, što se tiče same vodne inspekcije, generalno mislim da na teritoriji grada Beograda je trenutno aktivno 3 vodna inspektora, drže čitavu teritoriju grada Beograda i čitav, da kažemo, taj akvatorij. Tako da u principu, i pored toga što ih je u ljudstvu malo, oni imaju i jako male nadležnosti, pritom ne znam ni da li smeju da uđu na posed ljudi koji drže te kuće i splavove tamo da se ne provedu kako ne treba. Tako da u principu ja do neke mere mogu da razumem da oni nemaju sistemsku zaštitu, nisu dakle podupreti državom da bi mogli da obavljaju svoj posao na onako kako treba. Da ne svalimo sad sve na neke ljude koji možda i hoće časno da obavljaju svoj posao, prosto niti ih ima dovoljno, niti imaju dovoljno nadležnosti, niti imaju podršku sistema da bi to mogli da rade. Dakle, ovde Oliver je na početku dobro krenuo izlaganje. Ovde je jedna sublimacija te, da kažemo, sistemske korupcije
i uopšte nefunkcionisanja države kao takve. Mi smo na Savskom nasipu, u Forlandu, u nebranjenoj zoni prema reci, dakle potpuno suspendovali državu. Tu je zakon jačeg. Vi dođete, zauzmete određenu površinu i kažete ovo je sad moje, ja ću tu da gradim. To bi otprilike izgledalo kao da ja sad dođem i donesem svoju montažnu kuću i postavim je u Tašmajdanskom parku. I niko me ne dira, ostanem tu jer mi se sviđa lepe park, fino se održava. Zašto ne bi mogu tu da boravim? E isto tako ti ljudi borave u toj zoni koja je pritom u državnom zemljištu. Zakon o vodama jasno propisuje, dakle 50 metara, pazite kad se legalno radi, kada to rade institucije koje za to imaju dozvole, 50 metara, znači sa branjene strane, ne sme bliže da se radi u nasipu i 10 metara od nožice sa, da kažem, nebranjene strane, ne sme bliže da se sprovode radovi. Kad se provode legalni vodovi, oni moraju da budu linijskog karaktera, dakle ne smeju da budu poprečni, da prekopavaju nasip poprečno, nego moraju da, ako su legalni, kao što Reni bunari imaju legalne odvode vode sirove do fabrike vode, oni prolaze ispod tela nasipa, dakle ne ugrožavaju ga nikako, s druge strane, na određenom mestu su samo prošli, posle se vode linijski. A ovde imate splav tu, pa imate posle 15 metara drugi, pa oni ne mogu se dogovore čak i to, da u jednom vodu provuku svi, iako ni to ne, ni u ludilu ne bi smeli. Nego on prekopava danas ovde, sledeće godine onaj prekopava 15 metara dalje, onda onaj tamo na kraju će krenuti da ukrštaju te kablove i cevi. Provode, pored struje, interneta, šta sve provode, provode vodu kroz nasip. Dakle, kad dođe do pucanja tih cevi, ta voda se direktno izliva u telo nasipa. Rekoh malo pre, on je sagrađen od peskovitih glina koje sadrže najmanje 30% sadržaja gline mora da imaju da bi mogao da bude vododrživ kada se sagradi. Kada dođe do probaja, dakle, održava se na nasipu na Forlandima, na tim kosinama, održava se travna vegetacija. Busenovi trave mogu da se odupru brzini vode od 8 metara u sekundi, dakle mogu da oni štite zapravo nasip, ne sme da se uspostavi visoka vegetacija, zato mora da se redovno održava kosi itd. Dakle, kada vi prekopate, vi uništite i taj zaštitni sloj uslovno rečeno. Kada voda prodre kroz ta slaba mesta, u telo nasipa, ona ga raskvasi, pretvori ga u žitku, blatnjavu masu koju voda pod hidrostatičkim pritiskom raznese kao da nije ni postojao, prosto ga odnese. I to se ne dešava na nekom mestu ograničeno, od 5 do 10 metara ili nebitno. To se desi odjednom na 50, 100 metara dođe do proboja. Ne postoji mogućnost, ne kod nas, nego bilo gde u svetu, da se reaguje u momentu proboja i u momentu kada dođe do rušenja nasipa, ne postoji mera koju možete da preduzmete kakvi god da ste stručnjaci da to sprečite, da sprečite izlivanje vode. E sad, imali ste možda priliku da vidite kako to izgleda kada dođe do proboja nasute brane i uzmite u obzir da kada se izlije voda iz jezera, izlije se ograničena zapremina te akumulacije. A šta mislite, koja je zapremina Save kada dođe do poplava? Šta ako traje 10 dana poplavni talas? 10 dana će se voda nesmetano izlivati u najmnogoljudniju opštinu u Srbiji. Dakle, tu najmanje 100.000 ljudi mora da bude ugroženo. A imate invalide koji žive pretežno u nižim spratovima, koji ne bi mogli, ko za inat, ali to je stvarno tako, evo, pogledajte statistiku, najčešće se tako i proboji dešavaju noću. Ti ljudi ne bi imali šanse da se evakuišu. Koliko je to mrtvih na taj broj stanovnika? Dakle, mi ovde sad više ne pričamo o milijardama materijalne štete koju ima i Evropa posle ovih poplava, nego pričamo o životima ljudi. Taj nasip je neko pre nas napravio da nas štiti i mi nismo u stanju da ga održavamo sad. Eto, to je otprilike zaključak po meni. Da, sve, ja se samo da dodam nešto, ja se izvinjam. Znači, na poslednjoj sednici opštine Novi Beograd, na kojoj je bila tema rebalans budžeta, znači, za vanredne situacije je opredeljeno 100.000 dinara. Dakle, mi smo postavili odborničko pitanje, koga ćete vi tačno zaštititi sa tim novcem kada imate probušen nasip na 40 mesta? Tako da, hoću da vam kažem kako se... To je u rebalansu, znači to je dodatak od 100.000 dinara, a pre toga imamo nekih 500.000 dinara, sve ukupno 600.000 dinara, dakle to je novac koji je opredeljen za zaštitu života građana i da vratimo ovu temu tamo gde je mesto, znači životi ljudi su ugroženi. I to je cilj ovog našeg danas okupljanja ovde, znači životi ljudi na Novom Beogradu su ugroženi i time treba da se bavimo pre nego što se nešto desi. Ja bih samo želeo da dodam ovo što je Aleksandar rekao, da je vrlo važno, ispričao je priču kako je bitno nabijanje nasipa, da se ne zavarate novinari i vi, ovde na ovoj fotografiji za mene vidite kako je nasip prekopan. Oni će sutra tu nasuti neku zemlju i pokriti kao mačka repom. To nikako nije saniranje.
To je samo prikrivanje, nasip je tu trajno oštećen, da bude jasno, da vam to vizualno ne izgleda kao u sad je ok, travica, ne. Zato bi trebalo i pitati Srbija vode u tom dopisu gde stoji vraćanje u prvobitno stanje, šta to po njima podrazumeva. Neka se izjasne, neka pismeno kažu šta znači vraćanje u prvobitno stanje, odnosno pre oštećenja. Da li to znači da neko zatrpa pa opet malo u taba i kao ne vidi se, to je to srećno. Ili to znači ovo što su pravila dobre prakse i struke koju tamo ljudi koji sede su učili kao i ja, dakle da ne može da se popravlja, mora da se na oštećenom delu ponovo sagradi. Samo vi ste pitali u jednom trenutku gde su oštećenja. Ono koje smo mi naše, naravno, to ne znači da su druga mesta bezbedna. Dakle, mi smo naše tih 40, građani su naše tih 40 rupa na tom potezu 2 km, to je blok 70A, blok 70, blok 44, blok 45. Naravno, na kilometar dva od nasipa se nalaze i drugi blokovi, odmah do nasipa od 61 do 64, tu je Belville 72 i 73. Znači, na tom potezu mi smo našli 40 rupa u doba kada se tu gradio paralelno sa nasipom gasovod. I onda smo mi, kako se gradio gasovod, u stvari videli creva koje ulaze u nasip. Takođe smo bili svedoci kopanja nasipa u Jakovu. Jedno smo bili, pošto su nas ljudi iz Jakova zvali da pogledamo šta se tamo dešava, videli smo tamo, da kažem, sa svojim očima da su prokopali nasip, jer se i tamo grade kuće. Grade se kuće u Progaru, u Boljevcima, tako da pretpostavljamo da se i tamo buši nasip. Ova deonica između Ostružničkog mosta i bloka 45, tu je nasip jako oštećen vožnjom automobila koja je protivzakonita, tu ne smije da se voze automobili jer tu nasip nije dimenzionisan za vožnju automobila i o tome je pričao profesor Anđelković. Tu smo dobili, da kažem, neformalnu informaciju, neko od građana nam je rekao, baš da je kuća Tomislava Nikolića, da su takođe bušili nasip. Ali to je nešto što mi znamo, ta praktično jedan veoma dugačak potez je veoma oštećen i tu je potrebno ozbiljno saniranje, ako ne izgradnja nasipa iz početka. Ja se izvinjam ako imaš malo vremena. Mislim da smo ovde nepravedno propustili da pomenemo odgovornost javnog komunalnog preduzeća Beogradski vodovod i kanalizacija. U stvari, u njihovoj direktnoj nadležnosti je briga o sanitarnom području. Znači, ceo taj je deo od Ostružničkog mosta pa do bloka 45 gde su izgrađene vikendice, nelegalne septičke jame i tako dalje. Oni su dužni da kažem, preduzmu mere kojima će se ti problemi otklanjati. Ja sam im putio pre par godina dopis i pitao sam da li vi imate evidenciju koliko septičkih jama ima na tom području. I oni su mi potpuno opušteno odgovorili da znaju da postoje septičke jame, ali da nemaju tačnu evidenciju. Niti su rekli da bilo kakve mere preduzimaju. Drugi detalj koji je isto jako bitan, da se vlasnici splavova u ovom, da kažem, naseljenom delu nasipa ispred blokova, da oni stalno iznose tvrdnju da imaju legalne priključke na vodu. Iako su napravili ta nelegalna creva, ali da su to nekako ipak imaju papire od Beogradskog vodovoda i kanalizacije, oni zaista imaju te papire. Međutim, ja sam od Srbija vode tražio informaciju da li su šahtovi na kojima su oni izvršili priključenje tih nelegalnih creva, a koji se nalaze na vodnom zemljištu, znači to nije u gradskom, urbanom delu, to su naknadno pravljeni šahtovi isključivo u svrhu priključivanja tih nelegalnih creva, da li su izdati vodni uslovi i da li su ti šahtovi napravljeni legalno. I dobio sam odgovor da nisu. Znači, Srbija vode potvrđuju da šahtovi na kojima Beogradski vodovod očitava vodu sa potrošnju sa splava, da su oni nelegalni. Prema tome, ne može niko da tvrdi da postoje legalni priključci, odnosno legalni ugovori sa Beogradskim vodovodom o naplati vode. Ali oni sve jedno sprovode to. I podržavaju čim su pristali da prikače nekome vodu. Upravo na fotografiji je jedan od tih nelegalnih vodomera, tih
što oni to čitaju. Tako je. Inače, oko svakog renibunara se nalazi zona sa uže sanitarne zaštite, gde u nekim razvijenim čak zemljama u Evropi vojska čuva to. Vodoizvorište je prosto, 70 opština je u Srbiji bilo bez vode ovog leta. Imala je povremene ili i stalne prekide napajanja vode. Mi se toliko nonšalantno ponašamo prema tom strateškom resursu, uzimajući u obzir ovo što se dešava u Jadru i Koreniti sa Rio Tintom i sa ugrožavanjem tog Drinskog basena koji apsolutno može da snabdeva tri Beograda vodom. Znate, po nekim preliminarnim proračunima, tri Beograda može se napaja vodom iz samo tog jednog mesta. Mi hoćemo da pravimo tamo rudnik, a evo kako se ponašamo prema postojećim vodoizvorištima. Dakle, ovo vam je 99 renibunara ima u priobalju Save i Dunava. Ništa bolja situacija nije na Dunavskoj strani. Pogledajte levu obalu tamo, isto je i izgrađeno, isto je, mislim, sve je apsolutno bezakonje, jedno totalno. Na rekama vlada jedno totalno bezakonje. I ako krenete sa svojim detetom da probate negde da pecate na obalama, znači odavde ja vam garantujem, zato što to radim i znam, do Obrenovca nećete naći mesto da negde stanete sa obale, da zabacite plovak u vodu, a da niste na nečoj teritoriji. A to je naša obala, to su kriminalci. A pogledajte obale, recimo, Save kroz Zagreb. Nećete naći ni jedan, ni jedini objekt, da ne pričamo o razvijenim zemljama. Evo, Hrvatsku uzmemo iz našeg okruženja. Da se ne poredimo sa Švajcarskom. Evo, ajde da se poredimo sa Hrvatskom. Dakle, nemate ni jedan objekt. Održava se nasip, kosi se trava, koristi se za šetnju, za bicikle, za kućne ljubimci, to je to. A sad evo, jedno pitanje mi se nametnulo, splavovi su uklonjeni sa saskog nasipa. Jedan deo splavova, mali deo. Dobro, i sad, da li je to dobro ili je to loše? U principu je loše zato što niko nije pitan, mi smo postavili jednu anketu među ljudima, koliko splavova biste želeli. U toj anketi koju su najveći broj ljudi više ne bi želeo ni jedan splav. Ali od te ankete kad bi više od 50% ljudi nije želelo ni jedan splav. A do 90, kad bi uzeo tih 50 i ostatak, maksimum na tom potezu od 2 km 5 splavova. Oni su sad napravili 30 ili 40 splavova, koji su mnogo veći nego prethodni. Previše je ovo sada da ipak ono... Da, samo da kažem, znači, da glavni bez... jesu ta izbušen nasip. Znači, o tome se uopšte ne govori. Ta creva su još uvek prolaze kroz nasip, splavovi rade, voda prolazi kroz creva, tako da taj najveći problem bezbednosti nije rešen, niti se o tome priča da će da ga rešavaju. Dakle, da prvo krenemo odatle, a onda... Zato su mi inicijine, molim te pitanje. Bloka 70a, gde ćete videti šta je nastalo od jedne male rupice, kako je rupa nastala tu gde voda curi, tako da to vam je trenutno aktualno. Možda bi trebalo ponoviti to da smo inicirali zapravo ovu vanrednu sednicu. Da, vanrednu sednicu. Upravo želimo da se o tome govori, da o ovoj temi pričamo, dakle dajte da više ne ćutimo i da institucije ne ćute na to, nego da prosto krenemo da se bavimo time, pa sad, što bi rekli, na ovu ili onu stranu, kako god, samo dajte da nešto konstatujemo zvanično, da neko prosto progleda ako do sad nije video i da vidimo šta nam je činiti. Evo i sa ovim ću se zahvaliti svim učesnicima i reći da definitivno nećemo odustati od ovoga dok god su životi ljudi ugroženi. Hvala vam svima.